Juživam. Zdravo svima! Ja sam Anđel. Ja sam Nadja. Ja sam Marija. Idemo naši naš novi video. I prije nego što krenemo, da se izvinimo zbog naših glasova, prije svega mog i Marijinog. Ja je od bolesti, Marija od... Od ranja, od pevanja. Od pevanja, žurke. Moj glas je trenutno normalan, ali bio je kao njihov od oba tapom vezana, pomešana. Dobrodošli u naš novi video, obrazo ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na naš kanal. Molim vas, ako još uvijek niste, uključite zvonce, a mi krećemo na video. These are my things. Stavit ću im ovdje da ih ne vidite. Sam vam ovdje žiri, komentator, kritikator. E, prva moja omiljena stvar, nova, koju imam, malo zvuk. Ovo je haul, inače. Sve slovo nove stvar. Je ova hajna. Koju sam dobila od Revolva, koja stvarno prelepo stoji. Mogu da dobijem tablu da pišem, ne mogu da pričam. Izdome glas. Ne. Izdome me stvar. Samo reci ocjena. Od 1 do 10 oceniš svaku stvar. 6. Molim? Jeste vidjela kako meni ovo stoji? Ako ti dobro stoji, onda 9. Što si tako, Anđela? Što ti mi sviđa? Ako si čka... Čkica... Onda... 9. Ok, thank you. Moja mala izložena stvar također, moja trenutno omiljena stvar. Ajde, yes. Zaradi svoje mišljenje, pošto si mi još rekla 5 puta da se to sluča. Ne samo ti ne poradio. Ja sam rekao da što već obukala, ne znam što. Ne znaš što kad boli, ne nosi dok... Ono, da izdje mogu znam, to je red. Nekako mi boja ne ide uz to, da je crno. Ili da je nekako drugače ne bi mi smetalo. Što baš je full boja? Volim ja tu boju, vi to znate. Što, ne ide u šta, ne ide uz Marinu kosu, ne ide u šta? Baš ide to. A što meni smeta, ne gledam kosu. Ide, ali mislim da bi idealno bilo kad bi bila crno-bež, nešto tako. Pa bila je valjda bež i bijela, mislim, nesigurno. Ali ne, meni ovo baš najlakše. Sviđa mi se. Strašno. Koja ocena? Ocena 8. Osmica? Okej, volim osmicu. 8. Ajde, Nadja. Oh my god. I spremi dok ja zvoj. One second. Ovdje je sada u pitanju jedna sukničica. Mako lepa. Jako lepa sukničica. Sada se neka da je opet crna obična sukničica koja ima rupu sa strane. Ako razumete kao... Ne smijem da nosim gaće. Šalim se, smijem da nosim gaće, malo podignem u nebesa da bi mi stojali ispod ovog. Nebesa. Jako lepo, jako cute. Pa bukvalno dovde mi dignem gaće, jer ne može na ovom da mi stoji, jer to mi je onda mnogo nisko, jer mi gaće ovdje staje. Jer nam rekli... Gaćice. Yes, thank you, Revolve, marka NBD. E, ovo je jedan vodi koji još nisam nosila. Nisam ti dala ocenu, 10 miliona super. Vodi koji nisam nosila šurak. Sviđa mi se. I mnogo je zanimljiv i ja čekam da ga nosim. 10. I pravo. Boja mi je to. Mnogo je dobro, dezen je predobro, znači. Baš, ja čekam da nosim. 10, da? Uuu, 10 hica. A to profi. My next thing. Pa jeste, možeš da vidim nešto kao nude, nešto ispod kao od ovoj koži. My next thing za koji ste mnogo pitali, zato sam ju ubacila, je ova majčica, leptirić, sa Shein-a. Svi su oduševljeni njom, meni je onako majčica, baš mi ono. Meni je tako ješten izgleda, ko svašara. What? Iskreno. Ti si svašar svema. Auć. Sorry, to sam dobar mađa. A ja kao ne znam. I like it. Shit, zato sam ubacala da bi vam rekla. Anđela, vrlo ću kaže 0. Nula pita. Ne, meni je trojka. Ne sviđa mi se ni te leptirni materijal. Imamo jedno delce, naravno. Što hvala, materijal je što bi nekano. Vidim. Nije ružno. Kako se... Jaj od delca. A ja što te držim godinu. Evo, samo bi za kopčak. Ove pantalone ovako su malo dublje, ali imaju dole ove kao učkure, da kažem. Koje imaju rukavice. I prave na zvonasto, jako stežu dole. A to ima i na rukavima na sakovu. I mnogo je dobra boja. Stavio sad tako pantalone. You see. It's me. Sviđa mi se. Broj? Boje? Ocena? I to bih nosila sa ovim budićem zelenim. Neko da bude kontrast. Spajem, ne spojim. A gdje bi to nosila? Gdje kod? Na Halloween žurku. Zašto na Halloween žurku? Šalim se. Napolje, isključi se.
Nosila bih na neko cool mesto. Ne, sviđa mi se, ti si stvarno onako skroz cool osoba i možeš da izneseš nešto što ne bi mogu obukla zelene one štikle, isto toj boji. Da. Dobre. Ti si onako baš svetski, znaš da se obučeš. Hvala, otišla bih u Los Angeles, da sam New York. A, mislim da to tako svetski bi mogla da bude 9.5-10. Ooo, kako je dobra ocena na večele. Ja vam zahvaljujem, hvala lepo, hvala lepo. Ja ću sada pokazati jednu jako lijepu majicu koju sam kupila u Zari. Koja mi je jako fashion, jako cool. Evo da ja malo budem to svecno. Uglavnom ovako od napred. S obzirom da su ti je Marija i ja predložila, više Marija nego ja. 10. Thank you. Sviđa mi se. Marija next. Next. Evo ja ću pokažem još jednu, jer imam mnogo što. Ove haljine koje je Nađa poručila sa Revolva su sjajne. Zanemarite što su sve pogužvane. Svilena bela, napred izgleda ovako, a pozadi, pokaže pozadi, ukrštene leđe s perlama. Toliko su, pokaže samo lepo, kvalitetne i lijepe i prelepo stoje. 10, majke, ko ne bi želo ovako. Thank you. A prethodno haljino si reka 6. Pa ona mi nije nešto. Patike za trčanje. Šalim se. Ovo je neka trenerkica. I jako je lijepo. Lounge. Jeste. I to tek treba da uslikam. I mnogo lepo boja. Prvo sam bila skeptična po pitanju. Boja što ne volim tako te tamne sive. Ne znam. Više volim svetle. I tako neke druge boje. Ali iskreno sviđa mi se. Baš mi se sviđa boja. Vidite. Marija i ja smo se oduševile kad smo vidjela boju. Dobro kad sam možda zakopila. Mnogo nam se svidjela boja. Nisam ni etiketu skinula. A samo da možete da vidite, naravno, ako neko već ima ovo, ovo marku kod sebe u armaru, zna koliko ovo kvalitetno. Ko nema mora da ima, vi niste svesni koliko je ovo kvalitetno i ja sam sigurno ovo može godinama da traje. Ja samo njihove trenerke, života mi znači. Prelet. Baš, baš, baš. 10, majke. Pa ne mogu da kažem ništa manje. Kako mi se sviđa. Ja ću sada pokazati 3 para farmarka. Jedino, evo da kažem što ne volim, jeste što mislim da taj model ne može baš svima da stoji. To da, Mari stoji mi da. Zato što nije fair, non stop imaju te kratke crop top trenerke. To je bez veze, na primjer meni to ne stoji. Ali tipa, umjesto, razumeš, uzmeš ovu trenerku i imaju dukseva nekao ravne samo. Znaš, i onda bude cool na treneriku, baš ima u svim bojama. Ali ja volim tako jaknice, onda mi žao što je, znaš, dakle sad kako sam zapišala pa mi lepše stoja kad sam bila. A mi se mnogo sviđa ovaj godin deo, ajde donji deo, ajde kao, lepši je ovaj dom, ali ovaj godin deo mi je wow, bukvalno. Mnogo volim kad ima kapuljač, znači mnogo volim, i dukseve i sve sve kapuljač. This is my first jeans. Ravne skroz do dole, kaže. Opično tamne, sa Revolva, like it. Mislim da su to farmerice koje svako treba da ima, posebno to je nijanse jer mi nekako idu dobro s brown boju. Mada, nađene su sve farmerice slične, tako da ja uopće ne provaljam kad koje oblači. Second iz Revolva. Niti pravim razliku. Great, very cute, very cute. Sviđa se ovo ovdje, jer to uveće bitno. Cute. I treće, Zara. Ja imam tako neke srećne svičnje boje. Još te dala boja, što ono da boja. Baš mi se svičnje. Ne znam, nađe neko koje je, ja mislim, obsednut farmericama i pantalonama. I toliko ih ima sličnih da mislim da nisu baš toliko potrebne. Ali sve su lepe. Ali ona samo to nosi tako da. Sve su lepe. Ocena? Mrs. Mary. Pa, ocena... Pa, realno. 8-9, sad zavisi od ukusa, meni ne bi sve stajale. Pričaš o meni? O tebi, 9-10. O za tebi. Sve su mi nešto dobro. Imamo neku kosovicu, mnogo je vidna. Jeste, sad kad si u to obuka još mi je lepš. Da, mnogo, mnogo je lepo. U zonu. Ono je cool fashion kao, ali ovo je kao lepo. Evo, mogu da smanjim ocenu o delu, jer realno nije realno. Pa dobro, sljedećeg dijela poslije što smanjiš. Imaš jedno djelo. Ja i odjela, znači ljudi mora. Eto, kao ja s farmerkama Marija si djela. To mi je top. Ta kombinacija je top. Da, mnogo je dobro, znači. Vidite rukave, znači pravilno. Vidite. Kao ovdje. Znači, obožavam što su tako dugi. Za kog sajta? Pretty Little je većina.
tu imate mnogo lepu garderobu koja nije toliko skupa. I nije skupa, imaju često sniženja, čak što više mislim da su sve sve što ja sad naručila dosta sniženja. Sada sad ima trenutno sniženje. Da, ja mislim da, ima, da imaju sad trenutno sniženje, tako da ako hoće neka ide da kupi obavezno. I meni uskoro stižu od Ribova, tako da hoćete još jedan, ne od Ribova, od Pretty Little, hoćete još jedan haul. Možda ne mesi koji nisam stavila ovdje također. Sad da kažem vam malo što se tiče pošteljenjine i naručivanja, uvek nas pitaju. Da. Što se tiče Hrvatske, Slovenije i tako to, ja mislim da vama bukvalno jako brzo stiže. Dva dana, bukvalno tri. Ostalima možda malo duže treba, pa vi pričajte, mislim da iritiram glas. U Srbiji je stižalo jako brzo, ali ne mogu se setim tečno koliko, ali baš brzo, iskreno, jesi plaćala poštarinu? Nikad. Pa nisam, ali mislim da, da se u Srbiji plaća poštarina, ne znam koliko. To morate da se razpitate. Na vrednost od više od 50 eura da je drugačije, da se ne plaća ili da se... U suštini, šta kupite za manje pare, a toliko stvari, mislim, vredi platiti i poštarinu. Da. S obzirom da tako lepe stvari i to kvaliteta... Uglavno, možete da kupite na netu, vezano za Srbiju ili kako već hoćete god državi i tamo će vam pisati direktno kako šta to funkcioniše povodom carine i napoštivanja. Tako da vam je to najproverenije nego da sad mi sad pričamo, možda se nešto promenilo. Jer mi nismo Srbi, da smo Srbi rekli bi vam kako je bilo za nas, pošto smo u Francuskoj, bolje da sami provjerimo. Evo ovdje ćemo vam reći, Pretty Little nam stiže za dva dana, bukvalno. Da. Pa ja. Ja sam naručila pre dva dana. Ali ako te vikend uhvati, onda okej. Ja sam naručila u ponedljak, sad je četvrtak, petak. Znači ti si išla da podigneš. Ne, ja pričam, Pretty Little sam naručila sad u ponedljak, još ne stigla. A pa kako kad? A možda ona nije poslala odmah. Da, zamisli od nje. Zato da. Što mi na drugačiji način poručujemo. Da. Ovako, realno, meni stigne za dva dana. Stiže jako brzo s vama. Meni Ribov stigne za tri dana. Da. A Ribov nije, koliko ja znam, nego u Francuskoj skladišnji. Hoću ocjenu da dobijem. 10. 10. 10. Ben 10. Wow, kad si znam. Ovako, onda imamo ovu haljenicu od mene, također od Ribova. Crna mini black dress, kao svi moraju da imaju jedno little black dress. Kao i kad je ovako pogledaš, tako bez veze deluje. Kao ništa spec. A kad obučeš... Ali jednostavno je uvek najbolja opcija, iskreno. Yes. Iskreno. I to može da se otkopče do drugi god želite. Wow. Kao, idem do WC-a. Sviđa mi se. Ocena? 10. Thank you. Mario, evo moje odijelo, ovo odijelo je klasika, onako skroz ravno, ravne nogavice na pantalonama, ravno ovako, znači casual odijelo, onako skroz obično. Ali lijepa boja i efektna i bukvalno ono, obučite samo odijelo i dosta vam je, znači dosta. Mnogo lijepa boja, volim zelenu boju generalno. Samo što je jako oversize, ali Marija to voli. Da, ovo da, jest oversize, kažem ravno je baš onako nije stukirano zbog toga ovaj. To ko voli, tipa, ja povučam ako nešto, mama u fazonu Marija što se to bukla, zato što ona voli uske stvari, da mi sve bude ustijalo i tako dalje. A ja recimo baš volim tako neke oversize stvari, ovako, tipa i farmarke i sve tako volim bude. Apadrapa što se kaže. Anđela, mišljenje? Iskreno ja se slažem sa tetom više, ali volim tebi to stoji, to si ti. Sviđa mi se boja s obzirom da ja imam isto odijelo. Anđela se osjeća kao neki modni kritičar. Pa i treba, dodijelili smo ju Lulu i jako dobro ide. Ja poštujem. Boja mi se sviđa, imam isto, mislim nemam isto odijelo, slični model u istoj boji. Nosila sam na meetupu u Leskovcu i Kruševcu. Bilo mi je prelepo, meni je stajala ta boja, mislim da i tebi stoji, posebno u svoju kosu i sviđa mi se, više mi se to delo sviđa nego ono, onom bi smanjila ocenu, ovom bi dala 10, onom 8. Super, hvala lepo, prijetno. Ima niče. My turn. Ovo je moja very mini suknja. Mini suknja, dobro ti stoji. Ovako ne izgleda, ali verujte mi da od pozadi je. Very mini bukvalno je... Samo da vam pokažem dok to otprilike. Zima je to vruće, hladno. Very mini suknja. Ali ja nisam nosila suknjice. Sad sam kupila ove dve i ovu sam obukla. I sviđa mi se. Like it. Ocena? Prelepa. Prelepa. Ali... Očetina, pogledajte vi ovo. Izgleda nekako kao neka metalik boja, ali... Ovo je zapravo prljava. Ne, pa nosila si.
10. I posljednja stvar, isto ste mi pitali puno, su ove pantalone. Ove podsjećaju na jedne pantalone koje je naša mama imala kad su mi bile male. One su somot inače, ali onaj tanak somot, jako mi se sviđa boja. Malo je džepove. To sam nas uzvano majke, to što ste vidjeli na slici na Instagramu. Anđela, oca, su bili na pogledu, Anđela? 7. Ja ne volim. Znači, ne volim toliko samo pantalone. I deco, jer mi je pala stvar na pranju. Eto. Ja imam još jednu stvar, kako je suknica. Ovo se radno liči na dve krpe, koje ničemu ne služe, ali ovo tako dobro, ljudi moji, stoji. Znači, uskoro ćete vidjeti na mom Instagramu, tako da pratite moj Instagram nakon ovog videa. Uskoro ću izbaciti, ovdje kao ima neki karnečić, to je suknja. I ovdje kao u kompletu, kao gore top, ovdje se kao uvija, ovdje kao pravi se neki kao... Ovdje imamo neke anđele. Imamo anđele i aranđele i sve. I ovdje imamo jedan dug rukav, a ovdje kao nemamo rukav. Kapirate kao poentu ovdje. Sviđa. I ovdje kao malo vazdušasti, bože, kao napumpan onako rukav, znaš kao? Da. I ovdje gore isto. Mnogo lepo stoji. Ja čekam da obučem, jer sam to kao zamišljala kao za moj rođendan koji sam trebala da slavim već, ali ću slaviti. Tako da će biti to slika možda sa rođendana, a možda to i sutra obučem, vidjet ću. Tako da, razmislit ću o tome. I šta misliš, Anđela, ti si me vidjela kako stoji ovo, ne? Nisam vidjela. Nisi vidjela, ti si me vidjela kako stoji. Da. I mnogo dobro stoji, ali hajde. Malo mi je dugačka suknja, ali mi se sviđa. Skoro se tako usko, daš kako dobro. Baš mi se sviđa, volim kad je usko. I ove boje mi se baš slažu uz kosu. To si tako da kažem. 12. 12? Jao, kako čas! Nisam neko, nisam sigurna sam da nisam neko ko bi tako nešto poručio. Prosek ocena je 20. Anđela, ne gledaj u sebe, gledaj u kameru. Pa gledam u Mariju. Ne gledaš u sebe. Ne gledam u Mariju. Ne vidim. Evo sad gledam u Mariju. Sad gledaš, a gledaj u sebe? Gledala si u sebe. Nisam. Pišite u koga Anđela gledala, u meni ili u sebe. Ajde i... Jel imaš naš? No, deco. Marijin prsten. Smarak. A smo trebali to da pokazujemo. Ja nisam pokazala od Loviz, a sad smo bacala od Loviz. Ja, sad imamo ovaj duk. Napravićemo još nekim kola ako bude se želeli. Za oktobar. Ja inače nemam ništa zato što nisam ništa poručila, ali kada budem nešto poručila, kad mi budu stigle nove stvari, slikat ćemo vam, snimit ćemo vam. I pišite da li vam se ovaj video svidio. Tako je. Pišite šta su vam omiljene stvari. Da. I dajte i vi ocenu za svaku stvar. Dajte i neke ideje kako želite ovaj tip videa, kako da snimamo možda. Na koji način se sviđa? Da li da pravimo kombinacije ili da samo tako pokazujemo. Mislim, ovo su već sklopljene, da kažem, kombinacije, ali budite kreativni. Hvala što ste gledali. Prijavite se na naš kanal, lajkujte ovaj video. Mi vas puno volimo i vidimo se. Prijavite se na kanalu.